Najsavršeniji oblik vladavine i prava naroda je sprovođenje pravde. A da bi se to postiglo, naravno moramo da ispunjamo neke elementarne uslove, to je nezavisnost kako pravosuđa, tako i službi bezbednosti. Odavno smo svedoci da je politika daleko iznad pravosuđa, iznad službi bezbednosti pod okriljem nekih političkih platformi, pa tako imamo i ne tako davnu činjenicu potpisivanjem Briselskog sporazuma koji je prekršio kako Ustav, tako i rezoluciju 1244, gde se Ustavni sud oglasio nenadležnim, rekavši da je to političko pitanje. Mislim, takvo rešenje je sramno od strane bilo koga. Najviši pravosudni organ je Ustavni sud da donese jednu takvu odluku sa pravnim posljedicama koje su nastupile odmah posle 3 dana asimilacijom policije Kosova u kosovsku policiju, odnosno srpske policije u policiju Kosova. A samim tim je i dat legitimitet, odnosno autoritet toj vladi Kosova koju mi kao ne priznajemo. Znači, Beograd je dao autoritet toj vlasti, a sada imamo probleme kakve imamo. Tako da ova krivična prijava koju su podneli dostojni Srbije je jedan presedan u istoriji pravosuđa, mislim srpskog, svetskog nije, jer u Rumuniji smo imali sličan slučaj ovde, ali je to ujedno rešenje svih problema koje su se nagomilali za ovih 20-30 godina u Srbiji. Šta bi to značilo? Značilo bi da tog momenta kada pružimo podršku tužiocu, to na početku izgleda veoma naivno kada smo svedoci svih tih sudskih epiloga, odnosno podnošenja optužnica od uslovno opozicije više puta, pa su im prijave odbačene. Međutim, ovo je delo protiv čovečnosti. Zapamtite, to krivično delo nikad ne zastareva. To je jedna karta koje su odigrali dostojni Srbije uz pomoć, naravno, najčasnijih, najpoštenijih ljudi iz pravosuđa. Tako da ta optužnica ima podlogu, podloga je data u egzaktnim podacima, državnim podacima, znači radi se o 1.760.000 glasova, ako se ne varam. Međutim, taj broj glasova je daleko veći. A šta bi to značilo dalje? U daljoj proceduri bi to značilo, po automatizmu, ako je zasnovana neka vlada na lažnim prikazivanjem činjenica, a to jeste u ovom slučaju, to se odnosi na 2016. godinu, a svi problemi, odnosno najveći problemi su nastali od 2012. po suverenitet i integritet ove zemlje, pa do dana današnjeg, to je taj takozvani Briselski sporazum, to je IPAP sporazum, to je SOFA sporazum, u proceduri je i donošenje IPAP 2 sporazuma. To po međunarodnom pravu automatski bude pravno ništavo. I onda Srbija može da se diže iz pepela. Šta je potrebno ovog momenta za tužilaštvo? Potrebno je pružiti jednu podršku, pošto dostojni Srbije nemaju političku podlogu, to je udruženje naroda, različitih pokreta. Ovog puta je tom pokretu pristupio jedan nezavisni sindikat policije. To treba izneti, koji je opravdao obraz i svrhu postojanja službi bezbednosti na ovim prostorima. Taj čovjek, iako je teško bolestan,
treba mu pomenuti ime, zove se Dejan Đukić, sa ostalim pripadnicima tog pokreta, već 20. dan ili 21. ne znam, zajedno stoje u Katanićevoj ulici, po zimi, snegu, kiši, vetru, ledu, iako je teško bolestan, štiteći prvo suverenitet pravosuđa, odnosno davajući podršku tužilaštvu. Međutim, pošto nemaju političku podlogu, potreban je narod, jer samo je narod ima veću težinu od političkih partija koje su takve kakve jesu. Znači, prisustvujemo borbi Davida protiv Galijata. Tako da na jednoj strani u toj političkoj sceni imamo poziciju, opoziciju, kvazi patriote i tako, koji pripadaju Golijatu. I pojedince koje su pod direktnom kontrolom pozicije opozicije ili neke nevladine organizacije. I svi oni zajedno nemaju nikakvu ideologiju o spasu Srbije i srpskih naroda. Međutim, upravo zbog tog oni su odavno shvatili da je bolje da ih se narod plaši nego da ih voli, pa zbog tog stalno izmišljaju neke foskule da nešto nema alternativu, da nema rešenja, da mi moramo da verujemo u njihove izjave koje vređaju inteligenciju bilo kog čoveka ove zemlje. A na drugoj strani imate jasno definisane stavove tih dostojnih i svih oko njih. Tu treba pomenuti i ligu, Balkansku ligu ili ne sjećam se već kako se zove, od pokojne Vesne Barać, koja do dan danas se nije prodao pokret kako vladajućoj eliti Srbije, tako ni Zapadu, odnosno Briselu, i oni su interesantni po tom što su dobili i pravosnažnu presudu protiv predsjednika Srbije, pa tako naše predrasude o tom da pravosuđe više ne postoji, da nije u stanju da donese presudu, nije istinito. Znači, ovog puta imamo kristalno jasno i čisto rešenje, jer je političko nebo nad Srbijom kristalno čisto. Na jednoj strani imate Golijata, na drugoj strani imate još uvek Davida. Upravo zbog zatvorenosti medija, jer koliko znam, jedino je srpski kolektiv propratio to, ovi studenti ili kako se zovu, i Minut do 12, što su praktično minorna elektronska sredstva informisanja. Tako da jedini spas leži u rešavanju te optužnice, koja tog momenta kad bi stupila na snagu rešava sve probleme Srbije i srpskih naroda. Da li je istina da ste sprečili atentat na Aleksandra Vučića? Ma ne, pitanje uopšte nije teško, ali navodi na niz nekih zabluda koje, nažalost, u kojima sam i ja učestvovao, jer ja sam jednog momenta te 2012. zaista verovao da za Srbiju dolaze neka bolja vremena. Na čelu države je bio bila su dva Srbina, jedan Aleksandar Vučić, jedan Toma Nikolić, jel? Paralelna ideja je bila da službe bezbednosti postanu nezavisne, da pravosuđe postane nezavisno i da imamo neku novu, zdravu, zrelu Srbiju.
gde će narod živeti u blagostanju. Šta se tad dešavalo? Početak je bio veoma dobar. Vučić je bio tad ministar odbrane. Čovjek koji je vodio ministarstvo odbrane je kako njegov, tako i moj dobar prijatelj Aleksandar, koji je ujedno i časno napustio taj SNS pre godinu ili dve dana, više se ne sećam. I na čelo službe su došla dva momka, protokolarno je šef bio Rodić, profesor Rodić, i to je krenulo putem koji je trebalo da ide Srbija. Negde krajem avgusta meseca te 2012. kod mene je došao načelnik obaveštajne službe jedne respektabilne i jedine ozbiljne oružane formacije u Srbiji. Zvaćemo ga pukovnik, da mu ne pominjem ime. Pošto je došao sa odmora, Bog zna kako, tako smo se ispričali. On kaže, ima neku polaznu informaciju da je u nekom hotelu na Kopaoniku bila priča o atentatu na Aleksandra Vučića, da li ja hoću da mu pomognem. Ja kažem, hoću, dajte mi neke polazne činjenice, pa ćemo rešavati to. Sutradan, negde oko 2-3 sata, pukovnik je došao ponovo kod mene i rekao da je to izgleda ozbiljno, da mu je ozbiljan izvor i da li hoću da mu pomognem. Ja kažem, po Bogu, rekao sam ti, tu sam za to i tako dalje. Otišao je od mene tačno u 5:30. Sutradan, negde oko 3 sata, je došao kod mene noseći neki koverat. Rekao je, znaš mi suprugu, znaš mi decu, molim te ako mi se nešto desi, vodi računa o njima. Rekao sam, pukovniče, da li je moguće da posle toliko godina rada kažeš meni tako, ispričaj mi o čemu se radi. Šta se dešavalo po njegovom odlasku iz moje kancelarije? Svratio je na pumpu ELP, to je ona pumpa kad se pređe gazela sa desne strane. Dok je sipao gorivo, prišla su mu dva momka sa službenim značkama oko vrata. Podneli mu sliku gde smo se on i ja poljubili kod mojih kola, sa rečenicom, bude li nastavio da radi sa mnom ono što smo započeli. Sin mu igra fudbal u Galenici, a mlađi sin mu ide u gimnaziju u Karlovce da povede račun. Nisam mogao da verujem tog momenta da je to moguće u našoj zemlji da se dešava. Ja kažem, dobro pukovniče, ti znaš za preventivni udar, zašto ih nije doveo da vas ne opterećujem s tim? Kaže on, oni su ipak deca. Rekao sam, da li je moguće da ta deca prete tvoje deci, ajde ti napiši izveštaj da ti izvor nije pouzdan, a to ću ja nastaviti dalje da radim. Naravno, o svemu tom sam obavestio i bio i te časne ljude u to vreme koji su vodili BIA, i započeo je rad koji je trajao otprilike mesec i po dana sa svim saradnicima iz cele Evrope i došli smo do frapantnih i otkrića i dokaza, informacija i podataka. Jednog momenta, posle tih mesec i po dana, kada je došao transkript razgovora između ljudi koji su trebali da eliminišu Aleksandra Vučića, pozvao sam ljude iz BIA, naravno, podneo im izveštaje. U to vreme Aleksandar se sa jednim od tih ljudi nalazio u Dubaju, a njegova porodica je bila ovde. Pozvali smo Andreja Vučića da sebe i porodicu skloni dok se Aleksandar ne vrati, dok se to ne raščisti. U ranim prepodnevnim satima
je došlo do hapšenja od strane BIA pripadnika Kobri koji su bili u Jajincima. I, znači, znali smo sve istine. Nažalost, tu je bilo umešano dosta ljudi iz policije, iz politike i tako dalje. I taj atentat je sprečen. Užas je što masa tih ljudi je ostala na svojim radnim mestima, a svi ovi ljudi koji su učestvovali u tom preventivnom udaru, odnosno u sprečavanju atentata, kasnije poslati su iz BIA na jug Srbije iz ove ozbiljne oružane formacije u Novi Sad, neki u penziju i tako dalje. Po mojim informacijama bio je još jedan pravi atentat koji je trebao da se desi u Tirani na Edi Ramu i Aleksandra Vučića, koji je sprečen zahvaljujući albanskim službama bezbednosti. Ne znam koliko su naše službe bile upoznate s tim i ne znam, to su jedina dva atentata po mojim saznanjima koja su trebala da budu. Pre 3-4 meseca, ne sećam se više, mislim da kod vas na televiziji sam rekao, od srpskog naroda isključivo zavisi ko će dobiti orden Aleksandra Nevskog. To pripada srpskom narodu za 100 godina od Prvog svetskog rata. Nažalost, još uvek je status quo u Srbiji. Negde sam precenio svest našeg naroda. Došla je i ta nova godina i naravno i blizu je pameti da ako je Aleksandar još uvek predstavnik srpskog naroda, da će dobiti taj orden. Međutim, zbog politike koja je vođena svih ovih godina, ovo će biti godina i dolazak Vladimira Vladimirovića, gde će se jasno definisati odnos naše vladajuće elite prema geopolitičkoj novonastaloj situaciji u svetu kojoj mi nikako da se prilagodimo. U svakom slučaju, trebalo bi da to bude dobro za našu državu. A kako će to da se odrazi na budućnost Aleksandra Vučića, ne znam, vidjet ćemo. Pitanje Kosova, više puta sam govorio o tom, postoje tri osnovna razloga gde Kosovo nikad neće biti zasebna država, to je bilo srpsko i biće. To jeste kršenje Kumanovskog sporazuma, međutim, sve stvari se dešavaju pod okriljem Beograda, mislim da to već svako od vas da je svestan tog, pa i to kršenje rezolucije 1244, koje je prvo prekršeno u Beogradu. Znači, mislim da su stvari potpuno jasne, znači ponavljam, Kosovo je bilo srpsko i biće, bez obzira šta ko hteo, potpisao, morao da potpiše, ne potpiše i tako dalje. Mi imamo jednu sad situaciju, da li je vidimo ili se pravimo da je ne vidimo, to je vraćanje problema Kosova u podokrilje Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i da se sve može rešavati u okviru rezolucije 1244. Šta za to vreme radi naša elita? Naša elita se uporno trudi da ispoštuje agendu koju je potpisala i da Kosovo bude nezavisno. I vraćaju se nekakvim pregovorima i osnovni razlog traže ukidanje tog poreza koji je uveden na naše proizvode od 100%, što vam pokazuje odsustvo želje za rešavanjem pitanja Kosova. Pitanje Kosova i priča da bi to bio zamrznuti konflikt je
jedan od nizu prevara i obmanjivanja ovog naroda. Već decenijama se u srpskom narodu provejava neka priča da je Kosovo odavno izgubljeno, da nema povratka i tako. Da izuzmemo činjenicu da je Kosovo kolevka duhovnosti i kolevka hrišćanstva i nije samo srpsko pitanje, da izuzmemo i vrednost tog Kosova koja je otprilike oko 8.000 milijardi, ono što vam niko ne kaže o posledicama davanja jednog kvadrata bilo kome, znači kvadratnog metra zemlje Kosova, automatski daje legitimitet NATO bombardovanju Srbije i srpskih naroda. Šta to znači? Više nikad Srbija ne može tražiti nadoknadu za NATO bombardovanje, koje je vrlo egzaktno. Samo primarna šteta iznosi oko 120 milijardi. Sekundarna šteta je nemerljiva, ali nije problem da se izračuna. Rekao sam, mislim, i u vašoj emisiji ovde je bila delegacija iz Moskve pre 5-6 meseci na čelu sa profesorom Baburinom, koja treba da pomogne u realizaciji plana nadoknade štete sekundarne nad građanima Srbije. Međutim, to je samo zamagljivanje javnosti, to sam objasnio profesoru Baburinu na sastanku na Tari, gde je on prihvatio i shvatio sve to što mu pričam, pa je potez na srpskom narodu, a to znači niko nam neće pomoći ako ne zatražimo sami pomoć, a rešenje Kosova je veoma jednostavno, znači problem Kosova je vraćen pred Savet bezbednosti u okviru rezolucije 1244. Šta bi naše vlasti trebalo da urade? Trebalo bi da istog momenta elita bi trebala da podnese krivične prijave protiv svih NATO zemalja i posebno protiv NATO-a za nastalu primarnu i sekundarnu štetu. Po stupanju optužnica na snagu u Savetu bezbednosti treba tražiti primenu rezolucije 2131, o kojoj u Srbiji niko ne priča, nažalost. Ujedno je rezolucija 2131 i svrha postojanja Ujedinjenih nacija, kojima se polako vraća suverenitet i integritet. Šta podrazumeva ta rezolucija, prosto, ukratko? Ukratko, ona podrazumeva nemešanje stranih sila u bilo kakva unutarnja dešavanja jedne zemlje, a mi smo ipak sporazumom predvideli da svaka konfliktna pitanja na teritoriji Srbije se imaju rešavati iza zatvorenih vrata u Severnoatlantskom savezu, što je jedna u nizu izdaja srpske države i srpskog naroda, a rezolucija 2131 podrazumeva vraćanje u prvobitno stanje. Svaka odluka te naše vlade ima određene posledice, da li dobre ili loše, ali mi smo svedoci unazad 20 godina da je svaka odluka ove vlade loša. A ako već pričamo o tom, i pošto često spočitavaju pozicione stranke opozicionim da ne pričaju o egzaktnim podacima, evo reći ću vam jedan egzaktan podatak, pa se sami zapitajte kojim putem mi to idemo. Recimo, tog 5. oktobra dug Srbije i Crne Gore iznosio 1.760.000.000 maraka. Znači, egzaktnih 1.760.000.000 maraka. Ono što možda ne znate, dug Sartida prema Beobanci je iznosio 1.760.000.000 maraka. Kasnije je tadašnja elita prihvatila dug
parijskom i londonskom klubu od 12,5 milijardi nepostojećeg duga zarad očuvanje svojih fotelja. Pa tako sva politika te naše elite od 2000. do dana današnjeg se svodi na održavanje svojih fotelja i svoje individualne interese. I vreme je da stanemo na kraju tom na put. A rešavanjem ove optužnice koju smo pominjali na početku, rešavamo i sve probleme u koje je uvučena ova država i ovaj narod za ovih 20 godina. Sticajem okolnosti, bili ste svedok kod mene u kući srpskog sveštenstva koje je od mene tražilo potvrdu da će ruska država stati iza odluke Srpske pravoslavne crkve i potom dva dana imali ste odluku sinoda Srpske pravoslavne crkve. Žalosno je što se za Srbiju i srpsku teritoriju zalažu vladike iz okolnih zemalja, a ne vladike iz Srbije. Tako da crkva je na pravom putu da stane u svoj narod i šta vladika kaže i zbog kojih razloga ne ulazim u to, ali je fakat i ne znam da je u poslednje vreme pominjao u pozitivnom kontekstu politiku pa i Aleksandra Vučića, a ne ove elite. Tako da, ono što mogu da vam kažem, da onog momenta kad odlučite kao narod da vam se pomogne, ne postoji više nikakav NATO, nikakva Amerika koja može da učini zlo ovom narodu. Postoji i grupacija ljudi u Rusiji pod nazivom ODON, koja je spremna svakog trenutka na poziv srpskog naroda da dođe da zaštiti srpski narod kako na Kosovu, tako i u Srbiji, ali na vama je da to odlučite, na vama je da nađete rešenje problema. Rešenje problema vam je u Katanićevoj, tu se brani kako dostojanstvo pravosuđa, tako i dostojanstvo svakog pojedinca i tu vam je rešenje svih problema koji se nagomilali ovih 20 godina i rešenje problema za svakog pojedinca da može sutra da pogleda svoje dete u oči, da kaže da živi u slobodnoj zemlji, da je adekvatno nagrađen za to, da ne mora da ide trbuhom za kruhom i da ne doživljamo kao ovih 20 godina da u Srbiji samo raste i razvijaju se srpska groblja koja sutra nema ko da poseti. I da živite u zemlji u kojoj će vas sutra umesto 7,5, tačnije, daj Bože da nas ima 5 miliona, da vas živi 10 miliona i da se svi vratite u svoju zemlju i da živite životom dostojnim čoveka, a ne da sa fakultetima doživljate da na zapadu brišete čaše jer imate 5 puta veću platu nego ovde sa fakultetskim diplomom. Nažalost, u Raškoj oblasti se dešava sve ono što sam govorio 5 godina. Vreme je, ljudi, da shvatite samo ujedinjeni možete sve. Ta tri naroda, ponovit ću, 100 godina vlastodršci lažima rade na razjedinjenju tog naroda. Imate činjenice da je srpskoj državi u pojedinim trenucima veće patriote su muslimani, Hrvati, Mađari, nego, nažalost, mi Srbi. I nikako da shvatimo da ujedinjeni postojimo i možemo bukvalno sve, a razjedinjeni se raspadamo. Upravo taj model je korišćen unazad 100 godina, tačnije od čuvenog zagrebačkog veleizdajničkog procesa, pa na ovamo svedoci ste svih balkanskih ratova. To isto nam se sad dešava sa Crnom Gorom, znači pred
našim očima, pred našom javnošću i ne shvatamo čemu to vodi. Tako je nekad bilo sa muslimanskim, hrvatskim, srpskim narodom, kojima dok su bili složeni, niko nije mogao ništa. Na vama je da izaberete taj novi put na ovu slobodu. Ovo je 21. vek, zaslužujete svi da živite životom dostojnim čoveka. Stvari su vrlo jednostavne ako ste slobodni, ali je problem što naša elita prvo nije slobodna od 2000. do dana današnjeg, upravo tim prikazivanjem lažnih činjenica, odnosno prikazivanjem volje naroda koja nema nikakve veze sa stvarnošću, mi tonemo dublje i dublje u ropstvo. Onog trenutka kad se oslobodimo tog ropstva, bukvalno u jednom danu možemo da donesemo dobrobit svim narodima u ovoj zemlji. Kako? Najobičnijim dekretima koje će iznedriti narodna vlada, izabrana baš od naroda, ne od političkih partija. Šta ti tegreti treba da sadrže? Recimo, u Srbiji imamo oko 50.000 domaćinstava bez struje. Znači, tog istog dana im treba oprostiti taj dug, tog istog dana im treba uključiti struju. Svima koji imaju ispod tih famoznih 76.000 dinara, gde je 80% naše države živi sa tih 20.000 dinara, a ne 76.000, što je predviđeno za tročlanu porodicu, a to je drugo pitanje, pitanje nataliteta, s kojim nas takođe obmanjuju, rade sve da nataliteta ne bude. Pričamo o sutra, pričamo o našoj deci, a vodimo neodrživu politiku razvoja, gde neće biti naše dece, gde će demografska slika Srbije da se menja, a da ne odlazimo dalje u tom kako pomoći Srbiji. Taj isti dan treba sav taj narod koji ima manje od 76.000 dinara osloboditi, pošto država nema para, dovedena je do teškog bankrota, 10.000 dinara plaćanje komunalija. To nije neki novac, ali za penzionere bi to značilo dosta. Pomoći privrednicima, seljacima, tako dalje. Podići tu devastiranu privredu koju smo uništili privatizacijama, poništiti naravno sve te ugovore, ukinuti sudski izvršitelji, ukinuti komunalne policajce, svi ljudi koji su se zadužili u tim zelenaškim kreditima, deviznim, nebitno da li su Švajcarci ili evra, koje je otplatio 2/3 kredita, toliko otprilike iznosi pravi iznos koji treba da vrate, oporezovati sve te banke koje su ovde, nebitno da li pod franšizom ili su zaista strane, treba doneti dekret da više nikad u istoriji Srbije niko ne može da uzme nekom kuću i okućnicu, podhitno uraditi procenu državnog kapitala i procenu društvenog kapitala i tad uraditi prvi projekat gde će biti utvrđena minimalna cena rada, ali koja će biti predviđena za otprilike šestočlanu porodicu, a to bi otprilike trebalo da bude negde oko 1200-300 evra, da vam pričamo o posljedicama takve plate, to znači i punjenje budžeta sa 600-700 evra poreza i doprinosa, pa tako nećemo zaduživati i uvlačiti državu u dužničko ropstvo kao što je rađeno ovih 20 godina, gde prihvatamo svesno tu najnižu cenu rada od 120 dinara, što nije ni 1 evro, jel? I držati navodno stabilan kurs jedno nizu prevara ovog naroda, to je u korist samo uvozničkom lobiju, a nikako narodu. Napraviti jedan novi model da se prevaziđe realna cena dinara koja je otprilike
oko 200-250 dinara, gde će za mesec dana bukvalno taj uvoznički lobi da propadne i premostiti taj deo u naredna 2-3 meseca koliko je potrebno otprilike da se vrati dinar na realnost. A ovde pričamo svi o nekakvom stabilnom dinaru, što je takođe jedno nizu laži. Razmenite novčanicu od dinara bilo gde u svetu, pa ni u okolnoj zemlji ne možete, a ne u svetu, i svedoci ste da svaki dan vam cene rastu, a vaš dinar stoji stabilan. Veoma interesantno to, teško ko može da izvede što srpska vlada može. Pritom ste svedoci da se svi narodi Evrope i sveta bude, a mi ćutimo zemlje u kojima je standard daleko veći i daleko manje problema imaju, a daleko veća prava i sredstva informisanja su im daleko razvijenija, recimo kao Francuska, pa imate elementarne neke zahteve, a to je izlazak iz Evropske unije, izlazak iz NATO pakta. I imate činjenicu da se italijanski partijski lideri javljaju i pružaju podršku tim ljudima u žutim prslucima, ili kako ih već zovu u Francuskoj. To isto se dešava u Austriji, Skandinaviji, u Mađarskoj Orban, to nam je komšiluk, vode jednu takvu priču nacionalnih interesa i svi rade u korist svog naroda i svoje države, a mi, nama to nešto teško polazi za rukom, upravo zbog tog što smo porobljeni. Paralelno s tim, u svetu se dešavaju i druge promene, radi se o nekoj apsolutnoj slobodi. Mi se nismo izborili ni za tu fiktivnu slobodu, to je neka druga tema, to je taj matični broj i prevara države u odnosu na pojedinca kada dobijemo taj matični broj, ali to je neka tema za neko drugo vreme. Treba da se izborimo prvo za ovu fiktivnu slobodu. U Italiji je to daleko otišlo, u nama susedskoj Hrvatskoj takođe. U Italiji ima oko 360.000 tih slobodnih ljudi koji su raskinuli ugovor sa državom. U Hrvatskoj ih je negde oko 2.000 i u Austriji isto par hiljada. Znači, dolazi neko novo vreme, pa ako se setite Marksovog kapitala da svako treba da radi koliko može, a svako da uzme prema potrebama, znači, to je neka nova epoha civilizacije, neke nove vrednosti koje su u povoju i kojima mi treba da težimo, a ne da težimo u rešavanju pojedinačnih problema koje nikad nećemo rešiti, pa tako imate svakodnevno od prosvetara, medicinara da se bore za nekih 7-8% nadoknade ličnog dohotka. Deco moja, pa vreme je da imate ne 7-8%, nego 4-5 puta veću platu nego što imate, jer to zaslužujete i tolika je vaša vrednost rada. Da vam ne pominjem nekada Jugoslaviju gde od čistača ulica niste mogli da čujete da neka dođe u situaciju da nema da plati struju, a ne daj Bože da nema da da deci šta da jede ili da ne može da im plati školovanje i tako dalje. To jednostavno su elementarne stvari za koje morate da se izborite, a jedini način vam je da stanete uz te ljude u Katanićevoj ulici, da podržite tužilaštvo i da najzad sačekate vašu slobodu, a ne da kao sad živimo, Beograd je, ne postoji ni jedan kontejner pred kojim nema red, nažalost i nekad su to bili Romi, ali ponekad uveče, a sada su to građani Srbije, građani Beograda,
To su stvari koje sebi ne smo da dozvolimo više. Žao mi je, jedno vreme sam mislio da ima jedna opozicijona partija, da joj ne pominjem ime, koja nije učestvovala u prevarama ovog naroda, da niko od njih ne stane uz ove ljude u Katanićevo i jednostavno nije normalno. Ali ako shvatimo da poslednjih 30 godina u Srbiji ne postoji opozicija, postoji bivša vlast i sadašnja vlast, onda nam je sasvim jasno da se svi oni bore za očuvanje svojih pozicija. To ne znači da u svim tim partijama, počevši od, recimo, od tih novih Dveri, ima mnogo časnih ljudi koji zaista znaju šta su vrednosti, ima čak i u tom SPS-u takođe časnih ljudi, ima i u tom SNS-u, ali ljudi koji vode te partije su, nažalost, svi pod istom kapom, pod kapom tog NSP-a, ali je pitanje dana kad će se to promeniti. Bitno je da budete istrajni, bitno je da ta iskra slobode je već 20. neki dan u Katanićevoj i bitno je da podržite tužioca da završi ono za šta je plaćen. To sve zavisi isključivo od vas pojedinačno. Kad se izborite za sebe sami, izborit ćete se i za porodicu, a samim tim i za državu. Pa sad, kad imamo kristalno čistu, jasnu situaciju, na nama je u ovoj godini da radimo za par hiljada evra, ne da radimo za tih 200 evra, to je prva stvar. Druga stvar je da nađemo svoje mesto na svetskoj geopolitičkoj sceni. To nikako nije ta, kako mi kažemo, neutralnost, a odavno mi nismo neutralni, ako nam od MMF-a pa do NATO-a sve se diktira i sve moramo da uradimo. Znači, to nije nikakva nezavisnost. Ako ta Evropska unija čeka ulazak u Evroazijsku uniju, a nama se ta Evroazijska unija nudi na dlanu, a mi je ne prihvatamo, ako nam članstvo u ODKB-u garantuje bezbednost i sigurnost naše teritorije, pa samim tim i Kosova, samim tim i pokrajine, odnosno Vojvodine i Raške oblasti. Pritom, malo pre smo pričali o Raškoj oblasti, zaboravili smo Vojvodinu, gde se naša elita uporno upinje da promeni prvo demografsku sliku Vojvodine, da bi se lakše napravilo to ocepljenje, ili u varijanti koju su prihvatili da se izvrši kantonizacija Vojvodine. Vreme je da razmišljate svojom glavom, jednostavno nemojte da gledate TV i da čitate tu štampu dva dana i da samo razmislite vi bez ičijih sugestija šta je to logično, šta nije logično, šta je realno, šta nije realno. Vidjet ćete da ništa nije izgubljeno i da je sve u vašim rukama. Gospodine Dunđer, zahvaljujem se na izdvojenom vremenu za naše uložene gledaoce i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala vama, Dragane, hvala vašim gledaocima i ja vas još jednom molim, počnite da razmišljate svojom glavom, ništa nije izgubljeno i u ovoj godini treba da se izborite za sva svoja prava. Inače, ako se ostvari projekat NSB-a, to je taj njihov plan B, odnosno to je dovođenje tih nebitno nevladinih organizacija ili dela opozicije. Čekaju nas još godinu i po do dve pakla, ali u svakom slučaju predstoji neko bolje vreme za Srbiju i sve narode koje žive u Srbiji. Hvala što. Hvala, prijatelj.